Zabavna igra za Flafija se jako brzo pretvorila u katastrofu. Sve one riječi pazi, nemoj, slušaj. Sve što su roditelji govorili Flafiju, sada kad je bilo kasno, sad ih se sjetio. Flafi je skakao sa oblaka na oblak. Od silnog uzbuđenja promašio je oblak i pao je ravno na zemlju. Au! Začulo se Flafijevo plakanje. A to je probudilo malog zeca Gricka. Šta, di, ko? A onda zeko skoči pa iskoči iz svoje rupe. O, ko si ti? Upita zeko. Au, boli me noga, pao sam. Pa šta trčiš tako brzo? Ma nisam trčao, pao sam sa oblaka. Ma da, baš. Ozbiljno ti kažem. Ja sam jednorog, ime mi je Flafi. Igrao sam se i pao. Ajoj, kako se to desilo? A eto, nisam slušao mamu i eto mi sad problema. No dobro, ne plači za prolivenim mlekom. Šta? Upita Flafi. Ma ne znam, odgovori Gricko. To je meni mama uvek govorila, ni ja ne znam šta to znači. Ajde ustani, polako, polako. Kako je Flafi ustao, ispod njega je bio papirić. Hej, jel ovo tvoje? Upita zec. Nije, jel tvoje? Nije ni moje, odgovori Gricko. Daj da vidim. A onda zec otvori papir pa mu se okice zasjaje. Šta piše? Čitaj da i ja znam. Ma ništa ne piše, to je karta sa blagom. Joj, moramo to ići vidit. Ali kako, boli me noga? Ma polako ćemo. Prateći upute sa karte, stali su na mjesto označeno sa X. A to je bio ulaz u neku čudesnu šumu. Sve je mirisalo na medenjake. Drva su bila od šećerne vune, zemlja od drobljene čokolade, a žbunje trave od šarenih gumenih bombona. Joj, Gricko, mislim da smo našli svoje blago. Ali Grickov odgovor nije došao. Kad se Flafi okrenio, Gricko je ležao na zemlji i jeo tu čokoladnu zemlju, ko da nikad slatko probao nije. Aha, Gricko, čekaj mene! Novi prijatelji su zajedno uživali u slatkom blagu. Kada je mrak pao, Flafi je upalio svetlo na svom čarobnom rogu i polako su krenuli put kući. Puni stomačići su ih držali cijelu noć. Ako bi neko slučajno ogladnio, usput je bilo dovoljno slatkiša.